Ćao, veliki pozdrav svima. Dobrodošli u prvu zvaničnu epizodu podcasta Moć istinitih priča. Ovo je podcast gde ćemo da pričamo otvoreno, bez cenzure, o jednom od najvećih problema 21. veka, a to je problem neplodnosti. Jedan od problema sa kojim se i ja suočavam prethodnih 6-7 godina i odlučila sam da o tome javno progovorim. Ja ću biti večeras vaš host, a nadam se da ću biti još mnogo epizoda u narednim godinama, a to sve zavisi od vas. Koliko ćete vi sa mnom da razgovarate i koliko ste spremni da podelite vaše priče. Pa da počnemo. Zvanično počinje prva epizoda. Verovatno za one koji su već gledali najavu ovoga podcasta, znate kroz šta sam ja prošla, ali evo ja ću to da ponovim. U momentu snimanja ove prve epizode ja imam tačno 43,5 godine. Da, verovali ili ne, ni sama ja ne mogu da verujem da imam toliko. U poslednjih 6-7 godina probala sam bukvalno sve kako bih ostala u drugom stanju. Imala sam 2 inseminacije, 6 neuspelih vantelesnih oplodnji i 2 donacije jajnih ćelija. I naravno sve je neuspelo i nekako u nekom momentu sam pomislila da više nemam rešenje i da više nemam kuda, ali postoji jedna stvar koju i dalje nisam probala, a to ću da vam kažem na kraju ove današnje epizode. Tako da ostanite sa mnom narednih 30 minuta, jer ću da vam ispričam kroz šta sam ja to prošla i nadam se da će moje iskustvo nekome pomoći pri odluci da li da krene u vantelesnu oplodnju, u inseminaciju ili možda u proces donacije jajnih ćelija. Pa da krenemo od samog početka. Sa nepunih 37 godina počeli smo muž i ja, tada smo se venčali i mi smo krenuli odmah da radimo, da kažem, na projektu beba, to sad ja već i zovem projekat beba. Naravno, u prvi godinu dana vi ne razmišljate da imate neki problem, jednostavno pustite da ide sve svojim tokom i posle godinu dana vi shvatite, pošto se ništa nije desilo, da ipak neki problem postoji. Mi smo bili od onih parova koji nisu čekali, znači mi smo od dana kada smo se udali, mi smo odmah hteli da imamo dete. Tako da nakon godinu dana, kada se ništa nije desilo, naravno ja sam morala da odem na pregled da vidim šta se to dešava. I ovde sam upoznala jednu, pošto ja živim u Dubaju, jednu sjajnu doktoricu iz Švajcarske, koja mi je tad, to je bilo 2019. godine, rekla, sela je bukvalno, rekla mi je Vanja sedi i rekla mi je sledeće: ti ako uskoro ne kreneš sa procesima vantelesne oplodnje, postoji velika verovatnoća da nikada nećeš postati majka. Ja gleda ona mene, gledam ja nju i kontam šta ova žena priča. Znači to je ja mislim nešto što svaka žena kada čuje nešto tako po prvi put pomisli, ma nema šanse da se ovo meni dešava. Naravno ja kao i verovatno svaka druga žena pomislim, ova nema pojma šta priča. Ili je to naš taj balkanski mentalitet. Ja naravno nađem drugu doktoricu koja me pregleda i kaže, ma kakvi, to je sve top, nema tu šta, kakva je vantelesna oplodnja, kakvo šta, kao dajte da mi prvo uradimo jednu inseminaciju, čisto da mi eliminišemo, da probamo, da vam bude lakše. Ja kažem, važi. Inače čisto da vas obavestim da ćemo mi imati kratke male epizodice gde ćemo da objašnjavamo te takozvane medicinske termine. Tako, sve ćemo da objašnjavamo veoma jednostavnim jezikom koji ćete svi da razumete. Tako da sad ću da vam ukratko samo kažem šta je inseminacija da bismo mogli da nastavimo dalje. To vam je jednostavan i brz proces od, ja ne znam, možda nekih 2-3 minuta maksimalno, kada se uzme uzorak vašeg partnera i u istom momentu putem jedne
cevčice se to bukvalno, da kažem, ubaci kod vas u matericu i to je to. Znači, vi čekate i vidite da li ćete ostati u drugom stanju ili ne. Znači, za tu proceduru niti treba nešto posebno da se spremate, niti trebate nešto posle da odmorite, bilo šta, znači to je ništa. Prosto i jednostavno i to se naravno kod mene nije desilo. Međutim, ja opet kontam, a šta nije meni ništa i tako meni prođe još godinu dana i posle određenog vremena ja šta ću? Moram da vidim šta se dešava i odem kod jedne naše doktorice, koja je i dan danas moja doktorica. Ona me isto pregleda, odradimo sve hormone, sve i sećam se tog dana, bila sam kući, nazvala me i rekla je, Vanja, ti pod hitno moraš da ideš na vantelesnu oplodnju i kaže mi isto što je ona prva doktorica, da je velika verovatnoća da nikada neću ostati trudna. I ja tu naravno, očajna sam bila. Međutim, ja sam bila u svemu tome veoma mentalno jaka i dan danas jesam. Tako da jednostavno neki savet iz ličnog iskustva svim onim devojkama, ženama koje prolaze kroz to, koje planiraju da uđu u proces vantelesne oplodnje i uopšte taj proces koji sam već rekla nazivam projekat beba, vi morate od početka da budete svesne da vi morate da budete mentalno jake. Jer vas će taj proces da iscrpi mentalno, emocionalno i fizički. Mislim, to vam govorim iz iskustva nakon 6 godina šta sam sve prošla. Govorim i fizički u smislu, jer ja se bavim sportom od svoje 11. godine. Mogu da kažem nešto profesionalno, poluprofesionalno. Jednostavno, kada ste vi u tom procesu i procesu oporavka nakon neuspelne procedure, vaše telo jednostavno nije vaše i imate problema da se pokrenete, ne osjećate se dobro, emotivno ste u jako lošem stanju, tako da o svemu tome ću da pričam, kako možete jednostavno to da prebrodite. Ja sam kada sam dobijala sve te negativne rezultate, naravno taj deo kada saznaš da je rezultat negativan, ti moraš da otplačeš. Znači, to je jednostavno nešto što je prirodno i ne treba se sa time ni boriti. Znači, to mora da prođe i onda samo ustaneš jednog dana i shvatiš, pa ovo nije bilo tako strašno, idemo dalje. Nego da se ja vratim na svoju priču, odradi smo inseminaciju, ništa se nije desilo, i ništa, prošlo tu neko vreme, doktorica mi to saopšti i ja tada naletim, odlučim da krenem na vantelesnu i poznam jednog doktora koji mi je pola života odneo, bukvalno, posle sam to saznala šta smo sve radili i kroz šta smo sve prošli. Taj čovek je bio veoma slatkorečiv. To je čovek od koga sam radila 3 vantelesne oplodnje ovde u Dubaju, a vi ne možete da zamislite koliko to košta ovde, mnogo više, 3 puta više nego u Srbiji, pa vi računajte. Ali znate kako mi na Balkanu kažemo, ma koga šiša, kao biće para, idemo. Uglavnom, on je bio jako slatkorečiv i on je bio jedan od onih doktora koji će da vam posvete maksimalnu pažnju tokom konsultacija. On bi nama posvetio 1, 2 vremena konsultacije, mi smo se oduševili, moj muž i ja, i naravno ostali smo sa njim i odlučimo, krećemo u proces vantelesne, prvi put, sve super, ja dobijem šta treba da uzimam, koje injekcije, koliko, sve i tad sam ja prvi put zapravo dobijala sve te hormone i ja moram da priznam da verovatno iz nekog razloga što su meni do tada moji hormoni bili u potpunom disbalansu, meni je bilo super. Znači, ja sam super izgledala, dobro sam se osjećala od svih tih injekcija. Još sećam se da sam govorila mome mužu kao šta ove žene tripuju, čoveče, da kao nešto su sad to emotivno, nešto je to težak prostor, nema šta. Znači, meni je bilo strava. I dan pred punkciju, moj muž dobije COVID. I mi ladno moramo to sve da prekinemo. Međutim, ja sam full, idemo, nema šta,
odmah sačekamo mi sledeći ciklus, nema tu šta, idemo odmah i radimo sledeću. Ja ponovo na sve to, dakle, sledeći mesec, odmah sve iz početka, super injekcije, full, odradim to i dalje se ja osjećam super, valjda to kad ste u tom prvom nekom periodu, tad ste vi još naloženi, vi ćete to iz prvog i bit će to sve super i tako i treba da se osjećate, nemojte pogrešno da me shvatite i tako i treba uvek da razmišljate. I naravno, oni meni tada aspiracijom izvuku, imala sam, čini mi se, 5 i od toga su dve jajne ćelije su bile oplođene, svaki dan su nas izveštavali da li se razvijaju, ne, da, ne. I sećam se da smo čekali 5. dan kada smo Božo i ja stalno navijali kao blastocista, blastocista. To je bilo strašno smešno šta smo mi radili, navijali to. Uglavnom, dođe tu do blastociste, sve super, inače i blastocisto, to je jedan termin koji ćemo da objašnjavamo u jednom kratkih emisija. I ništa, odradimo transfer te dve i naravno ništa se tu ne desi. I taj dan kad smo saznali, bukvalno isti dan sam odmah i opet otišla kod doktora, bila sam totalno van sebe i čovek nas ubedi da ja to uradim i 3. mesec zaredom. I naravno finansijski smo već bili katastrofa, ali opet smo ma koga šiša, bit će para, idemo. I ja to 3. mesec zaredom, na 3. ponovo hormonska terapija, ponovo sve, tad već nisam bila sva svoja, ali opet nekako ustaneš i kažeš sebi to je ono što ja hoću da uradim i to je cilj i idemo i nema veze kakve će biti posledice. I tu taj ciklus nije bio dobar, imali smo samo jedan koji je vraćen bio 3. dana i ja sam jednostavno znala da od toga neće biti ništa i naravno nije bilo ništa. I šta ću, bila sam tužna, kao i svako drugi, to je jednostavno normalno, ali opet kažem, otugujete tu dan, dva i jednostavno vi morate sebi da kažete da ok, probala sam, idemo dalje. Šta je sledeće? Ono što je sledeće jeste da ja moram da odmorim. Znači, moje telo mora da odmori od svega toga, od svih tih silnih hormona, jer moje telo više nije moje telo. I jednostavno, potpuno sam zaboravila na sve što se izdešavalo i gurala napred. Moj neki savet jeste da nađete neki hobi, da se bavite nečim što vas interesuje i da jednostavno usredsredite svoje misli na nešto drugo, da ne razmišljate o tome šta se desilo i šta će biti sledeće. Jer ono što treba da bude sledeće će vam se kasti. Jednostavno, doći će vreme kada ćete hteti da idete na novi korak. Uglavnom, ja kada je sve to prošlo, ja sam odlučila da pokušam da radim to kod nas, u Novom Sadu, i tu sam u dogovoru sa jednim doktorom, jednim vrhunskim stručnjakom u oblasti ginekologije i akušerstva, bila bukvalno u dogovoru, gde smo se dogovorili da ću ovde da krenem sa terapijom injekcija i da ću onda da dođem tamo i da nastavim i punkcija i sve ostalo šta već ide. Uglavnom, šta se meni desi? Meni ciklus krene 2 nedelje ranije nego što je sve to planirano i ja naravno dobijem nervni slom, jer ja nemam vremena, meni je bukvalno, ja moram da uzmem ovde godišnji da bi putovala i tako dalje. To su neke drugo, logistika što bi se reklo. I meni ovde, taj doktor koji mi je uništio moje telo, on ti meni kaže, ja ću sad tebi da dam jednu injekciju koja će tebi praktično da pauzira tvoj ciklus i ti kad dođeš u Srbiju, to će sve da nastavi i to će biti super. Ja kažem, dobro, jer ti dalje veruješ, ti nemaš pojma ni o čemu. Za vašu informaciju, to što sam ja dobila se zove depot, znači piše se D-E-P-O-T, znači nemojte nikada to da dozvolite da vam bilo ko ubrizga. Ja sam dobila pola te injekcije i čovek je meni izazvao menopauzu. Znači ja sa 30
u tom momentu 8, 9 maksimum recimo godina, 6 meseci mi je telo bilo potpuno mrtvo. Znači ja nisam mogla da spavam, patila sam od nesanice, imala sam hot flashes, bukvalno sam se preznojavala non stop, bila sam konstantno dizzy da mi se vrti u glavi. Jednostavno tih pa skoro 6 meseci je bilo užasno i naravno da nisam mogla da nastavim sa doktorom u Novom Sadu. Ja jesam otišla u Novi Sad, on je čovek mene pregledao i ovako je rekao, prekrstio se ovako čovek i kaže ja ne mogu da verujem šta je tebi ovaj dao. Bukvalno se čovek prekrstio i kaže on, Vanja, ja mogu sad tebi da sipam menopur, ali ništa se neće desiti. Objasnit ćemo šta je menopur u nekoj drugoj epizodi. Ja kažem, doktore, sipajte. Da sipamo, sipajte. I mi smo to sipali 5 dana po 300 onih internacionalnih jedinica ili kao je već mera i naravno posle 5 dana kada smo videli da tu nema ništa, on je meni rekao, Vanja, ništa se ne dešava. Kaže, ja mogu da nastavim da sipam, ali mislim tu stvarno nema poente. I ja sam tako 6 meseci bukvalno, ja sam smršala, očajno sam izgledala, znači to je bilo grozno, iskreno. Tako da zapamtite, depot nikada nemojte da uzimate. Možda, ja ne znam kako to reaguje neke druge ljude ili da li su neka nuspojava ili šta, ali ja sam bila u menopauzi. Hvala Bogu, čitavog života se bavim sportom, vodim zdrav život, zdravo jedem, ne pijem alkohol, ne pušim, i jednostavno moje telo se oporavilo posle određenog vremena i nađem sledećeg doktora sa kojim sam nastavila ovde. Grk čovek, oženjen sa našom ženom, to mu je bio veliki plus. A valjda što sam ja Srpkinja, pa je njemu bilo isto nekako, hteo je čovek da mi pomogne. I zaista smo se trudili, imali smo plan, pripreme za moju, više ne znam koju, nije ni bitno, 5. vantelesnu, su bile toliko striktne, znači ja sam trenirala redovno, znači moj trening se bazirao na strength and conditioning, to je vrlo bitno, pričat ćemo u jednoj epizodi zašto je to bitno, pričat ćemo o treninzima, pričat ćemo o ishrani. Ishrana, 2 meseca sam bila na strogoj dijeti gde sam imala tačno u koje vreme šta moram da jedem, znači pričat ćemo i o tome. Tada sam prvi put kao deo terapije uzimala hormon rasta, to su bile male doze, 0,5 do 0,9 jedinica, što je praktično ništa. Međutim, na nekoga ko to nikada nije ranije koristio, to je uticalo veoma pozitivno. Nakon 3-mesečne priprema za moju aspiraciju, mi smo, tada prvi put sam imala, od onoga davno prvog puta, imala sam 4 jajne ćelije. Ja se sećam tog dana i tu fotografiju sam i okačila na moj web sajt, pogledajte moćistinitihpriča.com, kada smo suprug i ja bili toliko srećni da je to sve, ceo trud i ta hrana i ti treninzi i ti hormoni i sve urodilo je plodom. Moje telo je proradilo, da tako kažem. Najsrećniji dan u životu, sledeće jutro me zove embriolog i kaže mi da nijedna od 4 jajne ćelije nije preživela, bile su prerano izvađene. I to je bilo kao da je neko uzeo peškir, mokar i zveknuo me po glavi. To je tako bilo. Kao da sam dobila šamarčinu od koje nisam mogla da se oporavim. Taj osjećaj, ja se sećam toga dana kao da je juče bio, to je strašan udarac. Nakon svega što sam uradila, da se to desi. Naravno, bilo mi je mnogo teško, ali opet razmišljam, ok, idemo ponovo, dobar je rezultat bio, cela ta terapija i sve urodilo je plodom, znači ima nade i dalje. I ponovo
mentalno ti sam sebe isprogramiraš da ti ideš dalje. Nastavim sve, ponovo 6 vantelesna i međutim tu sam imala samo jednu jajnu ćeliju koja nije uspjela čak ni da se oplodi i to je bilo to. Ja nastavljam da uzimam hormon i dalje. Inače da vam kažem da je uzimanje hormona najbolja stvar. Znači to utiče pozitivno u svakom smislu. Znači meni su se oporavili nokti, kosa, koža, izdefinisala sam se, bilo mi je stvarno prva liga. Naravno postoje neke stvari koje morate da uradite pre nego što počnete da koristite hormon, ali ja nisam doktor i ne želim o tome da pričam. Samo kažem kako je to super na mene uticalo. Uglavnom, posle određenog vremena, da skratim priču, posle mesec, dva, ja ponovo odem na svim tim hormonima, sve priprema, misleći da ću ići ponovo na vantelesnu, odem, odradimo sken i ja vidim sken, bukvalno ista slika kao što je bila i pre, recimo, mesec dana. Znači, apsolutno nema ništa. I ja doktor je tamo stajao, sećam se, kažem, znate šta doktore, ja ne mogu više. Meni je dosta, jednostavno, proteklih 5 godina nema šta nisam probala, trudila sam se, jednostavno, ja više ne mogu. I on čovek, vidim, baš se razočarao, jer zaista je hteo da mi pomogne, bez obzira koliko to ovde sve košta i sve, a košta, Boga mi, ali nema veze. Jednostavno, to je bio dan kada sam ja odustala. Bukvalno. To prihvatanje, taj moment da je to, nije lako. Veoma je bitno da imate podršku vašeg partnera. Ako nemate partnera, da imate podršku vaše okoline, vaše porodice. Jer ako toga nema, sve se raspada. Ja sam imala sreće svih ovih godina i dan danas da moj suprug mene podržava u svemu, bukvalno kako ja odlučim, stalno kaže Vanja, to je tvoje telo. Znači kako ti odlučiš, tako će da bude. Znači jednostavno ja sam sve to vreme slušala sebe, slušala sam šta mi telo govori, kada je telo rekao dosta Vanja, prestani, napravi pauzu, ja sam napravila, kada sam se osjećala loše, emotivno skrhano, opet sam sama sebi govorila ne, proći će, ja se ne osjećam tako zato što sam to ja, nego zato što sam pod uticajem svega nečeg više. Jer jednostavno kada ste vi toliko nadozirani, predozirani, da tako to kažem, jednostavno vi ne razmišljate čisto, vi se ne osjećate isto, vaše telo se ne ponaša na isti način, jednostavno to vi niste, jednostavno, to je neka druga osoba i ja sam toga svesna, uvek bila i dan danas sam toga svesna i kada dođem u moment da se toliko grozno osjećam oko svega toga, ja nekako sama sebi kažem, to nije tako, jednostavno probaš da se isključiš i da kažeš to je zbog hormona, to je zbog svega što je prošlo i guraš dalje. I ja sam to tako i gurala, jednostavno sam se prebacila na neke druge stvari, i prihvatila sam da neću imati dete. Šta da radim, probala sam sve, dala sam sve od sebe. Nikad nemojte da zaboravite. Vi, kogod je kroz to prošao više od jednog puta, zna vrlo dobro o čemu ja pričam. Ja ću da se obraćam naravno uvek ženama, jer ima muškaraca, naravno, koji isto imaju ovaj problem, ali mislim da je problem mnogo veći kod žene i zato se obraćam jednostavno pričom o ženskom rodu. Nikada nemojte da zaboravite da ste vi dali od sebe sve. Znači, to treba da... Ti si hrabra što uopšte krećeš u tako nešto. Kada odlučiš se da prvi put ideš vantelesnu i to je normalno, ti nemaš pojma šta da očekuješ. To je normalno. Ja mogu sad da pričam, osjećala sam se ovako, osjećala sam se onako, ona neka druga devojka će da ti kaže, njoj je bilo ovo, njoj je bilo...
Svako to prolazi na drugačiji način, ali ja sam ovde i zato počinjem ovaj podcast da biste vi znali, recimo bar okvirno, šta možete da očekujete, kako možete da se osjećate i šta da radite kada ste tu, kada se ne osjećate dobro. To je poenta. Uglavnom, pomirih se, ja neću imati dece i pre što sam krenula da razmišljam, da usvajam ovamo, tamo, krenula sam da istražujem, to mi je bilo strašno da vidim u stvari koliko svuda po svetu ima dece kojima treba dom. Međutim, nekako ne osjećam za mene da je to ono što ja želim. Ja želim da budem trudna. Što je praktično nemoguće bilo u tom momentu, tako sam razmišljala. Jedna moja veoma bliska prijateljica u svemu tome, to je bilo 2023. Da. Ona meni kaže, pa čoveče, što ti ne probaš donaciju jajnih ćelija? To se kaže kod nas sad radi u Srbiji, država to plaća. Ja reku šta, ovamo tamo i ona tu meni objasni i ja krenem da istražujem, naravno ja znam šta je donacija jajnih ćelija, ja sam o tome davno još istraživala i davno tih godina meni je to bilo potpuno nenormalno da mi sad uzmemo jajne ćelije od neke druge žene i sad se to kao oplodi i sastavi se u moj stomak. Meni je pre, 5 godina kad smo radili na tom, meni je to bilo neshvatljivo, ne znam kako da vam opišem. Međutim, kad je ona to meni rekla, ja krenem, reku, evo je šansa, postoji nada i ja krenem da istražujem i toliko dođem do dobrih i veoma pozitivnih istraživanja šta se dešava kada jajna ćelija se oplodi, naravno druge žene, vi nikad ne možete genetski materijal da prenesete, ali možete da prenesete mnogo toga. Neću o tome i o tome ću da pričam neki drugi put. Uglavnom, nakon svih tih istraživanja, sve, ja odlučim i shvatim, pa to je to. Jer ja nemam fizički problem. Ja sam bila kod svih doktora, svih mogućih nacionalnosti u Srbiji i u inostranstvu. I svi oni se slažu i imaju jednu stvar da mi kažu, bukvalno istu rečenicu mi kažu, jao pa kod tebe dole uteru za debljanje, matce, to sve izgleda školski primjer kako treba da izgleda. Pa što ja onda nisam trudna? Jednostavno, ja ne mogu da proizvedem zdravu jajnu ćeliju, ja to razumem. Znači, ovo je za mene pravo rešenje. I ja tu se informišem sve brže bolje, imam knjižicu zdravstvenu kako to već ide u Srbiji i o tome ćemo pričati sve, ali samo na brzinu da vam ispričam kako je to prošlo, jer je to jedna potpuno druga priča i potpuno nešto drugačije, ajde da kažem. Zanimljivo i na kraju se ispostavilo da je bilo sve loše, ali da krenem. Uglavnom, ja sam te sve papire završavala, sociologe, psihologe, sve to što treba da se odradi, preglede, sve, ja sam komisije sve prošla i sve je super bilo i tad još u septembru 2023. sam ja to još sve završila. U novembru dolazim da izaberemo donorku. To vam je proces, bukvalno kao da kupujete recimo cipele na Amazonu. Bukvalno. Znači, otvori vam se taj web sat od donacije, od banke iz koje se jajne ćelije dostavljaju i vi bukvalno unosite kako vi želite da vaša donorka izgleda. Naravno, u mom slučaju želim da liče na mene. Znači, mi tu stavimo svetlo smeđa ili plava kosa, plave oči, visina ta i ta, težina ta i ta i ne znam šta je još bilo, ali bukvalno najosnovnije stvari.
Ono što vi jedino možete da znate su te, znači opis, i ono što vam garantuju jeste da je donorka minimalno da ima srednjoškolsko obrazovanje, znači ne može da bude to ispod toga. I šta vam obećavaju? Da je potpuno zdrava, da nema nekih genetskih predispozicija za bilo koju bolest i tako dalje. Znači vi dobijate zdrav materijal. Nama je to bilo sasvim dovoljno, jer to je konačno rešenje našeg problema. To su bili najsrećniji dani. Ja sam toliko bila srećna kada smo mi to birali. Uglavnom, vi ubacite te komponente, da ih tako nazovem, i onda vidite enter i ono ide loading i izbaci vam, i meni izbaci 3 donorke i jedna od te 3 je po opisu izgledala isto kao ja. Vi naravno nikad ne možete da vidite ko je ta osoba ni šta, ali po opisu ja. I mi kao odmah, bez razmišljanja, to je to, vi kliknete yes, hoćete, i saznamo da je ta donorka u stvari iz Ukrajine, a banka se tih ćelija nalazi u Španiji. I prema ugovoru koji država Srbija sa njima sklapa jeste da one moraju da pošalju paket od 6 zdravih jajnih ćelija. I to je sve kako 6, čoveče, pa to imamo, znači da fudbalski tim napravimo skoro, pola fudbalskog tima, šalim se. Uglavnom, mi smo već u fazonu, pa da, ništa, imat ćemo odmah blizance, pa ćemo onda još jedne blizance, znaš, mi smo bili presrećni. I ništa, prošlo je tu vremena i sad treba, da se radi procedura, mi to sve dogovorimo, idemo u maju, sve je bilo bukvalno, ja sam se spremala, zdravo jela, sve, to je bilo jednostavno neke potpuno opuštene pripreme za tu proceduru, jer vi imate to što vama fali, znači to je to uspeva 100%, već i vi nemate ni jednu negativnu misao u svojoj glavi. Još mislim, sad je glupost, ali kad bi još dobila menstruaciju u ponedeljak ujutru, pa da ja to krenem odmah u ponedeljka, znači bukvalno ja sam do te, i to se tako i desi. Ja dobijem ciklus ponedeljak ujutru, odem, krenem, dobijem odmah prvu injekciju i meni devojka, tamo sestra, kaže, gde vam je obrazac OLK12. Ja reku, šta je to? Pa kao ono što vam je poštar, kao što... Ja nemam pojma o čemu se radi. Da bi ja na kraju istraživala, verovali ne, šta se u zemlji Srbiji došlo. Meni je poštom, već kako taj poziv ide i tako dalje, meni je to sve stiglo još u septembru i poštar je fino potpisao da sam ja to dobila lično u ruke. Ja sam išla u socijalno da vidim šta se desilo. Žena koja je radila u socijalnom pokazala mi je papir na kojem potpis da je to primljeno. Da li vi možete to da verujete? Znači, ja sam dobila injekcije, ja kažem njima, ja moram da idem kroz ovaj proces sad, ako ne daj Bože nešto, mi ćemo platiti. Znači, idemo. I, to što važi, ništa, i ja, sva sreća, ja odmah nazovem Beograd, javi se divna jedna žena, ja joj objasnim šta se dešava. I ona organizuje bukvalno iz Beograda, ja sledeći dan završeno dobijem papire. Znači, ko je ta žena, ja ne znam, nikad nisam saznala, ali ako ikad budem saznala, definitivno ću joj odneti čokoladu i 100 grama kafe. Šalim se. Uglavnom, sve je tu prošlo kako treba, sve je bilo super, ja sam se lepo, išla sam svaki dan, sam išla u šetnje, na zdrav vazduh, meditacije, bukvalno sve, osjećala sam se super, jednostavno sam bila sigurna, bila sam opuštena da će to biti to. I stigao materijal, 6 tih ćelija, dolazim na poslednji pregled, sve je super, endometrijum, ne znam, debljina, haos, sve je top, znači nema razloga da ne uspe. I kažu one koliko želite da odmrznete, pa ajde da odmrznemo 4, u slučaju ne daj Bože da nešto odmah odbrzavajte i još te 2, ja uopšte neću više da čekam, dobro. Uglavnom, pri odmrzavanju od 4, 2 od nisu preživele
odmrzavanje, odmrznemo i te druge dve koje takođe nisu prezivele, znači ostanu mi dve koje se jedva nešto razvijaju, vrate mi to, ali ja i dalje nekako onako osjećam se zadovoljno, jer ja imam dve oplođene jajne ćelije u svom stomaku. Ja sam bila toliko srećna, ja sam nekako bila ubeđena da je to. Vratili su mi ih treći dan, ne peti, što opet govori nešto, ali opet, bolje je da budu, tamo jajne ćelije oplođene gde im je mesto, da se to prirodno razvija i tako dalje. Ja sam se super osjećala, vreme je prolazilo, sve, ja sam čak verovatno i istripovala da sam ja trudna. Znate kako kod nas kod žene ide, vi mislite mali bol, aha, to je sad kao ugnježđivanje u zid materice, pa sve nešto osluškujete svoje telo pa googlate i to ćemo imati posebnu temu, googlanje i čitanje foruma i sve ostalo. Ja sam sve to radila, da me ne shvatite pogrešno. Znači ja sam toliko čitala da sam došla do nekog foruma krstarice iz ko zna koje godine, 2008. Znači dotle, katastrofa. Nemojte to da radite. Ali jednostavno to je jače od vas, vi to morate tako da razumem. Uglavnom, 9. dan vadim krv u jednoj laboratoriji za koju neću da kažem kako se zove, ali više nikada neću ići tamo i oni mi umesto HCG-a urade nešto 10. Znači, prosto nisam mogla da verujem da li je moguće to. Uglavnom, kao tu se nešto dešava, sačekam još 2-3 dana, naravno trudnoće nije bilo i ja šta ću, dobijem nervni slom, ali opet, smiriš se nekako, vratim se za Dubai, dan nakon što sam se vratila dobijem jednu jako ružnu vest u porodici, nešto je strašno se desilo, nazad, prokrvarim, bilo je strašno i celih tih mesec i po dana je tu bilo toliko konstantnog stresa, zato sam vas i pitala još na početku da li ste i vi na emotivnom roller coasteru, kada sam pravila onu najavu, jer ovo i jeste čisti emotivni roller coaster. Znači vi odavde, kada ste najsrećniji, vi padnete ovde, kada ne znate šta da radite, kako se grozno osjećate. Tako je meni bilo, bukvalno cela prošla godina, mogu da kažem, 2024. od koje se i dan danas oporavljam, ali opet najbitnije je da ste tu jake. Mentalno, što bi moja jedna prijateljica jako dobro rekla, telo će se oporaviti i jeste tako. Prođe i sve to ružno, ostale su mi dva embriona, dogovorim se sa doktorima sve, idemo ponovo, sledeći mesec odmah, znači bukvalno to je bio jun, u avgustu prošle godine, idemo ponovo, ja ponovo odem tamo, oplode se obe jajne ćelije, ponovo treći dan mi se vrate i nije uspelo ni to. Ja se sećam da sam ja bila pod toliko snažnim utiskom, da se sećam, ispričat ću vam jednu neverovatnu stvar, šta sam uradila, umalo nisam napucala jednog Pakistanca ovde, znači bukvalno vozila sam se taksijem, ja sam inače veoma mirna osoba, mrzim da se svađam, ne volim da dižem glas, niti da na mene niko diže glas, jednostavno, ja sam peaceful, što bi se reklo. I mi smo bili u taksiju ovde u Dubaju, tamo sam se vratila. Posle svega toga, i stajemo ispred moje zgrade i ja, bukvalno sam stali, ja plaćam čoveku, znači koliko treba vremena tu, 10 sekundi. I svira da se pomerimo i ja, kako sam platila, pa ja mislim da je meni pritisak skočio, ja ne znam, 200. Ja ostavim torbe, ništa nisam uzela iz taksija i
spremim pesnicu i idem prema njemu i to je to, ja ću njega sad napucati. I bukvalno spremim se i prilazim njegovom autu i on čovek ovako mene gleda i ja uzimam, znači ja za kvaku i gotovo je, znači ja ću njega napenaliti sada. I kaže on meni, you crazy? Bukvalno mi to, ma ko je crazy, majko ti jebem. Znači, ja nema šta njemu nisam mu izgovorila, da ja pogledam u jednom momentu taksistu, a taksista jedničak ovako gleda i baci moje torbe i pobeže. Bukvalno je tako bilo, sam shvatila onda, pa nije valjda sam ja toliko, baš strašna. Izlazi security iz zgrade i on čovek sad misli, znaš, ja sam žensko, Pakistanac, pa je li on meni nešto uradio? I on kao, madam, ili sve okej? I ja onda shvatim i ovaj Pakistanac gleda, kažem, ajde beši, prolazi. Ja rekao, ništa ne brini, sve je okej. Znači, to je primer samo koliko ja nisam normalna bila u svemu tome. Ulazim u kuću, otvaram kupatilo, a nisam bila tu koliko 2 nedelje, lupam sad, potpuno ceo plafon otpao i pao dole. I ja umesto da, se iznerviram dodatno, ja sam kao, okej, potpuno iskulirala, znači sa onoga haos ja dođem i legnem da spavam. Znači, to je samo jedan primer koliko mi žene nismo normalne kada smo na hormonskoj terapiji. Pogotovo kada saznate ružne stvari koje su vam se desile i jednostavno neke stvari ne možete da kontrolišete. Tako da to se desilo sve u avgustu 2024. i do dana današnje, evo sada kada to snimam, kraj februara, početak marta, moje telo se još uvek nije oporavilo. Ja sam se oporavila emocionalno, a ja sam se oporavila mentalno, idemo dalje, ali jednostavno moje telo se još uvek nije oporavilo i trenutno ne razmišljam ni o čemu, jednostavno želim da se telo samo izbori sa sobom i da se vratim u normalu, kada ću da razmišljam o sledećem koraku. Tako da, kao što sam rekla na samom početku mog samointervjua, jeste to da postoji još jedna procedura koju nisam probala i koju ću da probam kada dođem sebi. To će biti kad ne znam, ali imam to u nekom planu. Kao što sam i pre rekla, samo će mi doći kada se to treba raditi. To je donacija jajnih ćelija, ali sa svežim materijalom, što znači da vam bukvalno imate donatorku i kada tu se ciklusi moraju da budu isto vreme, moj i njen, i kada se radi aspiracija i automatski se oplođavaju jajne ćelije i oplođene jajne ćelije se stavljaju odmah u majku buduću. Tako da to je jedino što nisam radila i to ću sigurno da radim, samo ne znam kad. Pre nego što završim prvu epizodu, mnogo toga sam ja ispreskakala jer ne želim da ova epizoda bude predugačka, da se smorite, ali hoću da znate da vi niste same. To je jedan jako težak proces, mukotrpan, težak u svakom smislu, ali svi mi naravno imamo samo jedan cilj, a to je da se ostvarimo kao majke. Ja se nadam da će se i to meni desiti. Ja sam i dalje veoma pozitivna i uvek sam u životu i bila pozitivna, tako da ne vidim razlog da ne budem i dalje. I nadam se da ću ovu energiju pozitivnu, tako što sam ispričala ovu svoju priču, preneti nekome. U narednim epizodama imat ćemo mnogo devojaka, žena koje prolaze kroz ovakve ili slične procese, koje će ispričati u šta one veruju i na koji način one prilaze svemu tome i ja se nadam da će svaka sledeća priča
nekome poslužiti, kako bi tamo nekome bilo lakše da sve to podnese. Zato gledajte podcast Moć istinitih priča, posetite moj website moćistinitihpriča.com, tu imate informacije odakle je ovo sve došlo, možete da imate direktan akses za YouTube kanal, moje socijalne medije, pratite me i ono što je najbitnije, slušajte, uzmite šta vama treba, šta ne treba, nemojte i delite. Da bi ovaj podcast se održao, vi morate meni da pomognete tako što ćete da delite, tako što ćete da lajkujete Facebook, da delite reelove, da se subscribe-ujete na moj YouTube, delite kogod vam padne na pamet da bi nekom bilo interesantno ili poučno da posluša neku od epizoda, molim vas to uradite kako bi ovaj podcast opstao. Jer sada je pravo vreme da se razbije konačno ova stigma. Tako da, nadam se da sam uspela da vam prenesem deo onoga kroz šta sam prošla. Hvala vam na pažnji, nadam se da vas nisam udavila. I vidimo se već sledeće nedelje. Peace.